Pazi, mi ljudi danas ćemo igrati Clash Royale, znači to je moj brat, on će da igra na ovom deku, što vidite na ekranu, a moj dek vidjet ćete i sami dok igram, znači, pošto smo u istoj prostoriji, a ja kod babe nemam interneta, ne mogu tamo da igram, niti nigde drugde, nemam nigde drugde interneta, imam ovde, znači, on će igrati sa ovim dekom, a moj dek ćete videti. Imamo tri deka, evo sad ćete vidjeti jedan dek, drugi dek, ovo moj prvi dek, najjači dek koji koristimo za stalno kada igramo, drugi dek. To je dek koji puca iz ruku ili koji uopšte puca. Metkovi ili strele ili bilo šta. I ovo je vatreni dek za kraj. Bombe sam stavio kao bombera i baluna i bomb tower sam stavio zato što oni bacaju bombe, a bombe prave vatru i to je to. Znači, počet ćemo prvo sa trećim dekom, on sa vatrenim, a ja sa skeleton dekom. Znači, ja imam ovdje običan dek koji stalno koristim. Igra. Dek polu skeleton i polu, kako se zove, goblini. I dek skroz skeletoni, zato što nemam sad puno karata, tek sam druga arena. Znači, prvo igram sa dek skeletonima, a Đorđe prvo igra sa vatrenim dekom. Pa hajde da vidimo. Igrat ćemo Znači, na petoj areni, peta arena. poziv za klan, Luku, Sergeja, Jovana Simića, ne znam ko je sve tu, poziv za ceo klan, Simu, Dušana i tako dalje, tako dalje. Nema nas puno, možete da vidite ko se zove Radinec. Evo ga, to je to. Evo, počet ćemo da igramo. Idi na Friends. Sve mi ajde ući. Samo sekund, samo sekund. Pusa ceo klan. Znači, evo. Evo, Đuvali će da mi pošalje. Stani. Pošalje. Ja, ne, to je još, ono to je još. Ne, veze, nije bitno. Ajde, stopirat ćemo ovo dok on odigra s Lukom. Evo, nasratili smo se, znači, završili smo partiju. Znači, evo, rekao sam da snijem i to. Samo sekund. Evo, znači pošalji mi, ja ću odmah kad ti kažem da uđeš, uđi. Ajde. Evo ga, znači upali smo meč. Evo, znači on igra sa vatrenim, ja sa skeletom dekom. I to je to. Znači odigrat ćemo tri partije. Nemoj još da baciš, nije mi još ušlo. Tri, četiri, sad, ajde, znači, počinjemo. Ok, dobro, krenuo. Dobro, dobro. Nego sam više ja njemu uništio. Kako on meni. Ali nije bitno. A sad nijem ko da mi uništio iz mene. Ajde. Nije mi uopšte slab dek, znači imam ja dobar dek, evo samo vidite. Unesteo mi je jednu kulu.
Ali ne veze. Jedna kula uništena, odlično. Idemo sa Neću da ženom. mu uništim ovo. Ream lighting. Eto. Pa, tako je. Idemo sa... Jedna kula uništena. Evo ga. To je to, rešio je tu posao. Tu bomb tower. Rešit će, mislim, Inferno tower. Neće. What? Evo ljudi stavili ga mu bomb tower. Bomb tower. Dobro, evo ništa, ja sam bar... Evo, ovdje ćemo Tombstone da stavimo. Pa no, to ne još neću pričati, neka Đorđe napriča. Ljudi, ja ostavljam bombera i stavljam vizarda. I, ajde. Evo ga, 1-0, to je to, znači, sad ću da ga uništim, sad ću da ga uništim. Evo, čekaj, Ne. mogu da je ovaj Inferno Tower. Ne znam, 800, nešto skida, ja stavljam. Odlučna partija, znači ja sam ga pobedio. Ja sam da imao jači dek, ali nema veze. Ostaću na 5 klipa i da vam kažemo kakav je bio moj dek, pošto vi samo njegov ekran vidite. Ovo se već je nadužilo 7 sekund, na 7 minuta. Ljudi, sad ćemo otvoriti jedan chest, free chest. I hogride. Igramo sad sa drugim dekom. Znači njegov pucački dek, a moj je skeleton Bb. i ovaj kako se zove. Goblins. Znači moji su goblini skeletoni, a njegovi su, koji je tvoj dek? Pucački. Pucački dek. Ajde, ja ću tebe da pošlem. Ajde, da igram se Idi brzo to, ajde. u drugoj areni. Ulaz. Eto ga. Znači, evo, naši smo se opet igraćemo. Drugu Čekaj, partiju, zostavljam. ali treću. Ajde. Čini mi se da nećemo, tu će se veoma, veoma dugo odužiti. Neko... Znači, upravo vizarda. Onda ćemo... Stavit ćemo ljudi vešticu. Dobro, Đorđe, ne moraš svaki paket da pričaš, ja onda znam šta ću za sledeći, znam kako da ti spriječam. Okej, onda. Ljudi. Ok, odlično, nam ide, evo prva kula se rušena. Malo je lupo što ne znam što je. Moj ekran da vidite, ali da već vidite kako ga kidam. I stavio je Xbox. To je to, Da. izbog je uništen. Moja kućica. Znači, tu ide wizard, ali... What? Nisi znao da je to okno. I evo. Jedna kula uništa. Evo, i on meni nešto cool, dobra partija, ali vidjet ćemo šta će da se desi za kraj.
Samo sekund, nešto moram da stopiram. Evo, nastavljamo. Znači, stavite. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, da li će to biti to, da li će to biti 2-0? Da li će to... 2... 2, pardon, 2-1, pobjeda, konačno. Znači, druga pobjeda za redom. 2-1. Vidimo se, nešto mi zaradi, da se gledamo naše lekove. Glavne lekove. Znači, to je to za ovu epizodu. Nije. Imamo i trećinu. Dobro, ali mnogo će se odužiti. Ok, to je bilo to za ovu epizodu. Pozdrav opet za sve, za ceo klan. Pozdrav za ceo klan. Evo sad ću se svih da ih pojedinu pozdravim, pošto nas ima malo. Pozdrav za Buku, Sergeja, Simu i Dušana, pošto nas nije baš puno. Okej. Klan je open. Svi mogu da uđu, znači kogod želi, uđite. Tu imamo... Valjda će doći još neko. Reći ću nekoliko mojih drugara da uđu, pa će nas biti malo više. Ali ne veze, to je bilo to za ovu epizodu. Malo se razdužalo, pa zato završavamo. Trebali smo da odigramo 3 partije, ali... Eto, ništa. Uglavnom, evo da vidite njegov pravi dek, plavni dek. Malo svi smo otvarali Giant Chest. Nije to dobro. Uglavnom, Hog Rider i oni. Samo krivo i 300 dinara, tako nešto. Imam klip, stavit ću i to na YouTube. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Još jednom, pozdrav za ceo klan. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!